Ja sam video ovo, video sam ja to ovo ima u Obrenovcu kako zove, ima po ovim pijacama. Video sam tu lokali ovi, da. I video sam ima crni med. To je znači borov med, šit bre. To se prodaje, to je dobro za disajne puteve ovo. Ima i bagremov med, ima i borov med. Kako to oni, pošto je ovo? Traži on 700-800 dinara traži ovo za teglu. Taj. Da, za taj med. Moram malo da se raspitam, ja ne mogu ja da uzimam to ako ne znam ovo šta je. Možda mi ne pomogne.